Deo advokata ulazi u štrajk upozorenja u trajanju od 2 dana. Obrazloženje ostaje isto kao i povod za štrajk. Stav Vrhovnog kasacionog suda o naplati troškova obrade kredita i osiguranja. Da li je samo to povod ili, kako tvrdi drugi deo advokata, uticaj na ishod nadolazećih izbora u Beogradskoj komori? Šta se tačno postiže štrajkom koji traje 2 dana i ko će na kraju platiti ceh? Dina Cepenjor. Ukoliko vam 20. ili 21. oktobra bude potrebna pravna pomoć, a vaš advokat štrajkuje zbog stava Vrhovnog kasacionog suda o naplati obrade troškova kredita i osiguranja, nećete je dobiti. Obustava nije da bi građani nešto izgubili, nego je obustava da bi građani nešto dobili. Razumemo li šta gube u datom trenutku? U datom trenutku gube mogućnost da preko svojih punomoćnika advokata ostvaruju neka svoja prava. Sudovi će taj dan biti prazni, suđenja će se odlagati u najvećoj mogućoj meri i samo su sudije dobile slobodan dan, ništa drugo. Građani od tog štrajka neće dobiti ništa, niti će išta izgubiti. Iz Advokatske komore Srbije, međutim, smatraju da je štrajk upozorenja neophodan, iako nemaju jasan stav šta njim tačno dobijaju ni sami advokati. Hiljade ročišta biće odloženo na 2 dana i to će platiti građani. Posle te dvodnevne obustave rada neće dobiti odmah ništa konkretno. A šta mogu da dobiju uopšte? Mogu da dobiju vraćanje sudske prakse na onu koja je bila ustaljena i koja je bila u njihovu korist. Kako mogu da je dobiju? Različiti su načini. Advokatura još uvek nije definisala svoje konkretne zahteve. Definisano je da je Vrhovni kasacioni sud 16. septembra dopunio svoj pravni stav koji je zauzeo pre 3 godine. Ta promena stava izazvala je promenu sudske prakse u korist banaka i to je ono što advokatima smeta. Nisu međutim u tom stavu jedinstveni. Deo veruje, obustava rada, način je pritiska pred izbore u Advokatskoj komori Beograd. Pa ja mislim da vaninstitucionalna borba advokata u situaciji kada se ta borba svodi na očekivani ishod jednog spora ili više njih, u najmanju ruku je iracionalna i najverovatnije neefikasna. Ovim potezom Advokatska komora Srbije želi da se pokaže da ona ipak malčice izlazi u susret interesima advokata i njihovim željama, ne bi li pomogla svoje kandidate na tim izborima. Paralelno sa štrajkom 20. i 21. oktobra dešava se sudski seminar u Vrnjačkoj Banji, gde će svejedno veliki broj sudija da bude odsutan. Kokanović kaže da Upravni odbor Advokatske komore Srbije treba jasno da se odredi da li je odluka Vrhovnog kasacionog suda loša i da traži njeno povlačenje, kao i da izbori treba da donesu intenziviranje protesta protiv države, Vrhovnog kasacionog suda i same Advokatske komore Srbije. I od njih ne treba očekivati ništa što ide protiv interesa vlasti i bankarskog lobija, te je u tom smislu ovaj nazovi štrajk samo jedan vid, da kažem, zamajavanja advokata pred izbore koji se dešavaju u Advokatskoj komori Beograda 23. oktobra. Iako nesložni po pitanju obustave rada i podeljeni u odnosu na mišljenje Vrhovnog kasacionog suda, advokati su svesni da bi morali čim pre zauzeti jasan stav da li će stupiti u generalni štrajk, poput onog iz 2014. A tome morao bi da prethodi i jasan stav o mišljenju Vrhovnog kasacionog suda. To je zapravo dopunjeni stav. Taj dopunjeni stav donet je suprotno prethodnom stavu iz 2018. koji navodno dopunjava. A zapravo u suprotnosti je i sa zakonima Republike Srbije, u suprotnosti je sa Ustavom Republike Srbije, u suprotnosti je sa 30.000 pravosnažnih sudskih presuda Republici Srbiji. Odluka je pogrešna, stručno gledano, a kao građanin mislim da je skandalozna. Rokovi ne postoje, međutim svaki dan je izgubljeni dan za građane, a njih ima po nekim procenama oko 200.000. U sudovima koje smo danas kontaktirali nisu dobili najavu o štrajku, samim tim ne znaju da kažu nikoliko će dvodnevna obustava rada koštati poreske obveznike. Dina Cepenjor, Newsmax, Adrija.